Gde ste bre ljudi, evo nas ponovo u Serbian Games Beyond, mi ćemo danas igrati malo Head Soccer. Kao što vidite, nastavljamo našu ligu, gde smo stali, znači odigrali smo prošli put 5 utakmica, 12 bodova iz 5 utakmica, jednu smo pukli, znači katastrofa. Tottenham koji je sad na 7. poziciji, on nas je odvalio, ja mislim da je bilo 5, ja ne mogu tačno setim, ali ja mislim da je bila petarda. Toga se sjećam i sjećam se da sam ja dao jedan golčić, ali dobro, nebitno. Mi smo sad na 3. poziciji, ispred nas su QPR i Manchester City. Manchester City, mnogo jaka ekipa, ali nadam se da ću u ovoj epizodi prestići ovu Gamad ispred mene, tako da želim da zgazim i QPR i Manchester City. Znači morat ćemo da se probijemo nekako do prvog mesta. Dalje, sljedeća utakmica je protiv Stoke City-a, pa ajde da krenemo da izgazimo. Ajmo da vidimo. Ok, stani. Kad smo već kod kretanja na utakmice, ja imam tu neke pare. Uopšte nisam znao da mogu ovo da koristim, ali mnogo ljudi mi je pisalo u komentare: brate, kupi šut, ovo ono, možeš da kupuješ neke stvari. Pa ajde da kupimo nešto. Ja bi kupio ovako skok i ajde, pa ne znam sad šta možemo još da kupimo. Aj, nebitno, ajmo ovo. Ok, idemo na utakmicu protiv Stoke-a. Ajmo Stoke City da vidimo da li vi možete protiv najvećih sila na igrici da odigrate meč. Rooney, ajmo Rooney, ajmo Wayne, ajmo brate, ne! Čoče, ne! 1-0 za Stoke, ne mogu da verujem. Neću da se predajem. Tako je pre Rooney. 1-1, bravo. Idemo dalje. Tek smo na početku utakmice. Opa, bravo Rooney, ne! Ne, usporilo me vreme. Čekaj. Okej, dobro je. Idemo, gol! Tako je bre, 2-1 za Manchester. Crveni đavoli, 3-1. Izgleda ćemo pobedimo ovu utakmicu. Opa, 4-1. Kakav je napadač Wayne Rooney, pa on postiže gol kad god poželi. Čekaj. Ne, idemo loptice. Tako je, uđi! Tako je, rade čovjek autogol. 5 golova smo dali u ovom meču. Odnosno, ja sam dao 4, ovaj brat je dao 2. 2 autogola je čovjek postigao. Odličan igrač. Tako je, odvalili smo od života Stoke City. Ali dalje smo na 3. poziciji, zato što su QPR i Manchester City pobedili. Ne mogu da verujem da ovaj QPR sve dere redom. Kakaj bre to ekipa QPR. Stani bre, protiv koga sljedeći igramo? Protiv Norwicha, samo da vidim na kojoj poziciji je Norwich. 11. Vidite, ima onako učinak 2-2-2, znači 2 dobili, 2 nerešeno i 2 izgubili. I minus 2 golovi. Znači nisu neka ekipa. Trebali bi da izgazimo ko mečka žmun, pa ajde da vidimo. Ja se nadam. Ajmo Norviću, ajmo pukni od Manchestera. Ali ko zna, možda iznenade baš protiv Manchestera. Idemo. Ajmo Rooney, prečka. Ne! Vodi Norvić. Norvić City vodi 1-0 protiv 2-0 ljudi. A mnogo sam se opustio. Opustio sam se, to je fora. Opustio sam se, brate, ja rekao... Jaaaaj, molim te, 3-0. Ajmo dalje. Čovječe, kako nenadano možete da puknete ovdje na ovoj igrici, to je neverica. Ajmo, moram dati u skorije vreme gol da bi bar malo ono imao nadu da ću da pobedim. Ajmo. Šta se događa, šta je bre ovo? Gledaj mali gol, ne mogu da verujem. Ajmo Rooney, ajmo, idi u gol. Idemo. Ne. 4-1 za Norwich. Odra me brate. Kao niko. Ne mogu da verujem šta mi rade ljudi iz Norwicha. 4-1 ljudi. 4-1. Sad smo spali na 5. poziciju.
A htio sam da se trkam sa Cityjem, pa ne mogu da veram. S kim igramo sljedeću? Protiv Liverpoola. Gdje je Liverpool? Liverpool je ispred nas. Ako ga dobijemo, znači prelazimo na četvrtu poziciju, što će biti vrlo zanimljivo. Ja sam se nadao da ću u ovoj epizodi preći na prvu poziciju, ali bilo bi dobro da zadržimo bar treće mjesto. Ajmo Runi, jači si u skoku od tog pacijenta. Tako je bre, tako je bre Wayne Runi, vrati se malo u formu čoveče, šta ti je? Idemo Runi. Tako je, dobar. Dobar, kakav autogol. Jeste vidjeli kakav autogol? Ovo ništa čudnije nisam vidio nikad. Idemo Runi, idemo. Kakvi autogolovi, 3-0. 3-0 za Manchester. Idemo, idemo. Ne, ne. Ne. Ne mogu da verujem, 3-1. Dobro, ajde nekako da izdržimo, samo da ne primimo dva gola. Evo ga gol, gol. Jedan i drugi smo zaleđeni, ne mogu da verujem. Dobre, pobedili smo ljudi. Treći smo ponovo na tabeli, City nam beži koliko bodova, 4 komada. A Swansea je sad na drugoj poziciji, oni nam beže 2 boda. Sljedeća utakmica protiv Citya ljudi, protiv Citya. Ako ih dobijemo, prilazimo na 1 bod razlike. A ako izgubimo, oni će nam bežati, stani 4 plus 3, 19. 19 bodova. Šalim se ljudi. Bežat će nam 7 bodova. I čekaj da vidim šta da kupim ovdje. Ajmo malo ovoga da dodamo. Idemo na meč protiv Citya. Ajmo da vidimo da li možemo dobiti taj prokleti City. Koji li ovo igrač igra za City? Ovo izgleda onaj Carlos Tevez. Ne. Gledaj. Gledaj, ugura me u gol. Runi! Idemo! Idemo Runi, molim te! Tako je bre! Tako je bre! Vodim protiv Citya ljudi! Ne, nemoj Runi, da li si normalan? U ovakvim trenucima ti postižeš autogol! Tako je! Ne mogu da vjerujem da nisam postigao gol, ali dobro je, dobro je! Vratila mi se lopta! Pa sam ga potvrdio što se kaže. Idemo, idemo, 3-1. Idemo ljudi, 3-1 je. Ajmo. Idemo, idemo. Idemo, sada probamo nekako da ga odguramo. Ne. Ajmo Runi. Idemo Runi, nabodi je na rog. Šta se dogodi bre, šta sam, ko patuljak sam. Dobro je, pobedili smo ljudi 3-1, jer sam rekao, stigli smo na bod razlike. U ovoj epizodi smo prešli na primjer na drugu poziciju, a bili smo treći, što je fantastično. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode, hvala vam što ste gledali ovaj video, vidimo se vrlo uskoro, ćao!